Da li postoji autentičan srpski humor? Saznaćemo od Miodraga Stošića, humoriste. Dobar dan. Zdravo. Zdravo. Neki pozdrav za tebe i za sve vas ovde. I strašno mi je drago što gostujem baš popodne u nekoj emisiji, zato što postoji to nepisano pravilo da se uspeh meri vremenom gostovanja, znaš. Ako gostuješ u jutarnjem programu, onda si na početku nekog posla, ako gostuješ u podne, onda si malo više uspeo, ako gostuješ popodne, još više uspeo, a ako gostuješ u dnevniku, onda si propao totalno. Tako da mi je drago što... Ako ti je dobar tajming, jer tako? Ovo je najviše što mogu da dosteknem, popodne. Reci mi, šta misliš, da li postoji autentičan srpski humor? Postoji humor, bar vezan za ovo područje i za ovo vreme u kojem živimo. Šta bi on podrazumevao uopšte? Podrazumevao bi pre svega neki ljudi iz naroda. Neki ljudi iz naroda koji odstupaju od neke uštogljene birokratske forme koja nam se nameće od strane vlasti. Najsmešniji ljudi kod nas uvijek bili alkoholičari, majstori, uglavnom nešto što bi personifikovao možda Gidra, Paja Vujisić, Zoran Radmilović. Dakle, ljudi koji su s jedne strane maverici, što bi rekla u Americi, dakle ljudi koji odstupaju od tog nekog klišeja uglednog građanina, ali s druge strane... Ali ne možemo da zaboravimo Čkalju. Da, naravno, Miodrag Petrović Čkalja. U suštini ljudi koji imaju veliku donju usnu, znači tu i Vučić može da upadne u društvo komičara. U suštini ljudi koji se odvajaju od tog nekog establishmenta, ali imaju neku narodnu mudrost. To je nešto što je za najšire narodne mase pojam duhovitog Srbina. Ali da li se sve to razlikuje u odnosu na pre 20 ili 30 godina? Pomenuo si tu divnu ekipu ljudi. Kako ti izgleda humor danas u našim medijima? Da li je to jeftin humor? Humor danas je pre svega demokratska kategorija, zato što više ne postoji samo jedan TV kanal, ne postoji samo jedna novina, ne postoji samo jedna radio stanica gde možda se baviš humorom, postoji mnoštvo toga, postoji Facebook, Twitter gde svako može da piše šta god hoće u toku dana i tu vidiš različite ljude, različite godina, različitog načina razmišljanja. Ono što si pomenula, a vezuje se za jeftinoću, su naravno naši... Da, postoji sigurno. Jeftin, pa pazi, mnogi moji prijatelji se žale se kako mi imamo malo humorističkih novina. Što se meni tiče, 95% naših novina su humorističke, zato što u njima sede ljudi koji bukvalno smišljaju kako da zabave narod. Dakle, čitaš ekonomiju, politiku, sport, to su samo odeljci jedne velike rubrike koje se zove humor i zabavljanje naroda, zato što to ti je kao u školi. Kad bi neko došao u školu i rekao izaberite predmet koji ćete da radite, samo jedan, ne morate ništa drugo, svi bi uzeli fizički veliki odmor i eventualno pauzu za WC. I takav je naš humor danas, takva nam je kultura, dakle nešto između fudbala, WC-a i to je to. Da, ali pričamo o onome što se plasira kao humor u medijima u odnosu na humor od pre 30-ak, 40-ak godina. I ono što repriziraju, to su sve stare serije. Da. Ja moju babu zovem baba RTS, zato što stalno priča iste priče. Postoji s jedne strane jedna veća, kako da kažem, vulgarnost, hrabrost, da se nešto pomene, neke teme. To nije kao na zapadu još uvek, gde postoje potpuno nezavisne produkcije gde možete da dođete do likova kao što su Zeka Galifianakis, Ricky Gervais, koji prosto pričaju viceve koji ovde ne bi prošli ni na televiziji Art ili u Trećem oku. Mi za najšire narodne mase i dalje pod humorom podrazumevamo serije Siniše Pavića, koji su na neki način dobre, ali ono što fali danas je medijski prostor za nešto novo, nešto alternativnije, nešto što je u ritmu, u bioritmu vremena u kome živimo, a koji ima snažan ritam i stalno se menja. Šta, na primer? Sve ono što se menja iz dana u dan. Nele Karelić iz Nadrealista, koji je arhetip jednog modernog, duhovitog stanovnika Balkana s kraja 20. veka, on je jednom kazao još pre raspada Nadrealista da je danas strašno teško raditi humor zato što su oni snimali emisije koje su išle svake nedelje, a danas se situacija menja iz dana u dan. Ono što bi danas bilo možda neka moderna forma je ona koja ide svaki dan, koja pokriva sve što se dešava, ali koja s druge strane ima problem što je zaboravljiva. Nešto što je bilo smešno pre mesec dana, recimo pre mesec dana se pojavio vic koji kaže... Jel nije masan? Posan je, low fat. Dobro. Sugar free. Kaže, nekoliko dečaka sedi u dnevnoj sobi, gleda porno film, zamračen, upada mama jednog od njih i kaže, kakav je ovo crkveni sinod ovde? Znaš, to više, dobro, mi stari pamtimo malo više. Ali eto, nešto što će biti zaboravljeno za 2 meseca, tako da danas ko želi da se bavi humorom mora da bude brz, svakodnevan, da prati stvari čak i ukoliko ih ne voli. Pomenuo si Neleta. Kako ti izgledaju novi Nadrealisti? Novi Nadrealisti? U poređenju sa starim?
Može li to se poredi uopšte? Naravno da ne može da se poredi. Ne može da se poredi zato što pre svega to nisu isti ljudi. Nele je tu ostao kao jedna vrhuška koji je isti na neki način, ali on isto stariji. I on pripada toj nekoj staroj televizijskoj logici koja je imala te duge kadrove, jednočasovne emisije. Danas se serije snimaju dosta kraće i ja mislim da bi sami nadrealisti morali da budu možda u kraćim tim kadrovima sa tih više ideja. Ono što sam ja gledao je perfektno odglumljeno. Nikola Koja, Vesna Trivalić, sjajni glumci, genij, arhetip našeg glumišta, ali bi ja to prosto ubrzao. Dakle, oni su potrošili jednu epizodu na samo 3 teme, što je, mislim, malo, zato što se u tom periodu 4 meseca od kad nismo gledali ništa izdešavalo toliko toga za 50 epizoda. Tako da ako ja mogu nešto skromno ovako scenaristički da savjetujem njima, dakle, više tema, kraćih i više novih likova, više novih situacija, bez prežvakavanja nečeg što je bilo popularno pre 10 godina, kao što je Haag, kao što je, ne znam, Kosovo i tako nešto. Nešto na što su danas svi zaboravili. A ti imaš jedan stand-up kabare, je li tako? Da. Koji ima zanimljiv naziv. Tako? Da. Ti ćeš reći, reći ćeš. Ja ću mu kamerom da kažem. A reći ćeš ti. Ajde, reći ću ja. Ja moram da budem final. Naravno, kabare su ove Grbave tangije. Da. U toku zime menjamo naziv Grbavi unutra ciger. Znaš, Grbave dugi gaće. Šta da kažem, eto, ta komedija neka koja se pojavila kod nas pre nekoliko godina, stand-up komedija, je nešto novo kod nas. A koliko je zaživelo? Znaš kako, to je američki proizvod generalno. Da. Nastalo iz teorije nekog vodvilja ili živog voditeljskog manira gde se nešto priča bez scenarija, odnosno bez nekog dramskog scenarija gde se direktno razgovara sa publikom. To je postojalo tamo nekih 40 godina, razvijalo se na televizijama, pa onda prešlo u klubove gde preraslo jednu malo onako suroviju formu, gde se mnogo hrabriju formu, gde se kritikovalo, ne samo smejalo. Kod nas se to tek pojavilo pre nekoliko godina. I mnogi nisu znali šta je. Postoji ona anegdota, ne znam da li si čula, gde neko pita svog rođaka iz Amerike kao šta je to stand-up i ovaj me objašnjava, njegov rođak koji je otišao tamo za vreme rata, kao to ti je kad stojiš, pričaš, a svi ti se smeju. I kaže, znam, to se kod nas zove predsjednik Republike. Nije to baš tako. Sam stand-up komičar ima svoj scenarij u glavi, ima svoju dramu koju dramatizuje pred ljudima, svoj način priče, telesne pokrete i osnovni razlog što to kod nas nije postojalo svih ti 50 godina je što nismo imali tradiciju toga. Nismo imali tradiciju zato što kod nas je postojala nejasna podela. Hoće da se smeješ, ideš u pozorište, u bioskop ili gledaš TV Dnevnik, a kad želiš da se opustiš, ideš u kafanu. To je veoma bilo prosto za naše nerazvijeno urbano društvo tokom 50-ih. Sad ako bi me pitala zašto se nije donela ta tradicija kao što su došli rock and roll, kao što je neko doneo neke takve stvari, razlog je taj što nije mogla se komercijalisuje. Mislim, možda budeš koliko god hoćeš smešan, možda budeš i komičar, mogu da te onako da cepaju majice kad te vide, ali nijedan komičar ne može da napuni toliko mesto, ne može da proda toliko pića gostima kao što to može Seka Aleksić i bilo koja druga pevačica. Ali nemamo mnogo vremena. Ti ćeš da nam pročitaš sad nešto lepo, je li tako? Da, kako sam proveo leto. Pročitat ću nešto, evo, to su neki ovako aforizmi, pošto je to, eto, moja prva ljubav. Nešto u vezi toga, pa eto, ti mi prekini slobodno, gađaj me čašom kada budem pretjerao. 5-6. 5-6? Ba, nema vremena dovoljno. Ovih dana je toliko vruće da čovjek ne može da spava ni sa tuđom ženom. Ja ću malo se mrštim između, zato što satiričari misle da ako se mrštite da je bolji efekt. Aha, dobro. U redu. Nakon 3 godine zidanja Skadra na Bojani, kralj Vukašin pobesne pa viknu: Mrkonjiću, rekao si do prvog. Sit gladnome ne veruje, zato su popovi prestali da poste. Šef nije došao na posao zbog psihosomatskih poremećaja. Ima psihusoma. Juče je umro jedan moj drug, veliki švaler. Neka mu je laka ženska. Juče sam bio na jednoj svadbi, jedva čekam da mi ispričaju kako je bilo. Eto, kratko. Odlično. I pesmicu? Hoćemo pesmicu? Hoćemo pesmicu. Evo, pesmice, ja se nadam da je moderna, mislim, bar za moju generaciju. Tiče se svih onih heroja kojima se mi divimo i pitam se kako bi bilo da su oni imali Facebook, Twitter, odnosno kako bi bilo da su oni pod tim okom velikog brata. I zove se malo pesimistično za heroje, sad je kasno. Čitao sam da je Adam tvitnuo Evi da je gladan, a Kain je Javelja dodao za prijatelja. Orleanka muška klinka, ne skida se slinka pinka, pisala majka Tereza, hoće seks bez obaveza. Dostojevski na G Plusu pozira u ženskom brusu, Gandhi stavio na blog kako želi da je bog. Tagovali Che Guevaru pijenog na trotoaru, Albert Einstein je na četu maltretirao stripizetu. Mlada ženska crna tela, lajkuje Nelson Mandela,
Da je imao YouTube, Isus bi bio grub, na Twitteru da je Hrist, ni on ne bi bio čist i njemu bi našli bruku da je bio na Facebooku. Kad bi počeo da šeruje, prestao bi da veruje. Što povodi onda hoda tu ekran od iPoda. Za heroje sad je kasno, kada se sve vidi jasno, sakriti se danas ne da, niti stidna dlaka seda. Zakoljimo svakog petla da ne bude više svetla, tek u mraku posle klanja o heroju čovek sanja. Hvala ti, a doneo si i poklon za jednog našeg gledalca. To nisi ti? To nisam ja. To je jedna ovako zbirka priča izašla u izdanju Beo knjige Tango na trotoaru. 3 mlada autora, nismo više mladi, nismo više ni trojica. Sad smo troje, ne promenio pol. Šalim se, Miodrag Stošić, Predrag Manić, Dušan Babić. Ovo je drugo izdanje, izašlo 2009. godine. Ja sam poneto za nekog najbrže, kako već ovde delite. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala tebi.